Larisa, da li pereš zube svaki dan? Da. Makar ruke. Kako pere? What the? Pere svaki dan! Larisa, već izgubila pola života. Idemo dalje, pola, okay. Idemo dalje. Ko sad? Nemoj, učemo, još tri, svaka ima po tri pitanja. Sada daj mi pitaj, ili ti? Ne, ja ću ponovo. Zašto, da ja bi? I ti ćeš imati priliku, ne skiraj se. Larisa, da li si se ikad usrala u gaće? Ne. Nisam.
sat. Hajde, molim te. Budi blaga. Imaš li neugodan zadah? Ne, zajebavaš. Nemam! Stisni. Nemam. Nemam. Au! Idu parama ljudi! Čekaj! Sam jednom životu. Čistiš li prvnjaštinu iz svog pupka? Ne, jer je nemam. Nemoj te meni smišati jer ja nisam bi. Znao! Nema veze, posao se sjeti, hajde. Čekaj! Nek se posao se sjeti. Stan! Aha, jesi li se ikad oprala zube tuđom čekicom? Ne! Fuj! To stvarno nisam. I ako je, to je bilo od muža, tako da je to isto. Opet je zubozvan. Nisam. Ne. Jesi li ikada koristio zahod dok se neko tušio? Ne! Ne! Jesi si. Joj, kako bi se ja pukla. A ne mogu pa javiti! Dalje! Ne znam, aha, hajde. Jesi li ikada ispustio glasni prdac? Ali si ga pokušao sakriti glasnim smijehom, kao dok se smiješ i onda... Ne, ja ne prdim. Ne! Oj, ne pozna opet, ne pozna! Jesi li ikada ispustila glasni prdac i da si pokušala kao da to sakriješ? Ne! Glasni smijehom. Ne! Ajde. Da li ti je žao zato što je Alena napustio frendove? Da, to stvarno je. Uuu, sada ne ako gledaš, naravno! Ovo sranje laži. Ovo sve laži! Ajde! Jel voliš to ili mene? Alena, ako još otvoriš. Mislite da nikad nije bilo. Kraj. Ja te moram pitati. Ne! Pita te još ladis. Čekaj! Dobro, hajde. Aha. Da li voliš svoju obitelj i svoga muža? Ne, da! Što ti mi da? Da! Ovo mi laži, ovo ne radi. Aha, a kao sad kad mi ne laži, a kao... Uj, sve sve. Ne, jesu sam se sve. Ljudi, znači, ako vam se ovo svidjelo, ostavite like, preplatite se na ovaj kanal i napišite u komentarima da li želite drugi dio, jer je tu ostalo još brdo pitanja, a možete i u komentarima napisati šta vi želite da mi pitamo jedna drugu, tako da ćemo mi to napisati na ovim papirićima i u sljedećem videu ćemo da pitamo ta pitanja. Ali samo ako vam se svidio ovaj video i ako napišete u komentarima da želite part 2. Mogu ja sebe nešto pitati bez uzeti? Ne možem, ljudi moji, ovo je loš kraj. Da li kad jedem govna? Svaki dan. Ljudi moji, to bi bilo to, nadam se da ćemo se svidjeti, znači pišite u komentarima da li želite ovakve videe, to je da li želite da snimimo part 2 i pišite u komentarima koja pitanja želite da postavimo jedna drugoj. I šta mi kažemo to? Ćao!